dva broja i nemam pojma čega da mi stavim. Ne bi to, evo imam pauzu. Imam pauzu nekih pola sata još, pa vam stižem na ure da ulici, ja krivne. Nema vas od 10 minuta ranije, ali baš sam bila sad u Ciru kod jedne naše šefice predstavila kućne sutra za posao, od naše jedne Paunović. Ona mi reče kako lepo ime ima, Bože dragi, skoro nisam čula tako ime. Majke mi, i već sam ga zaboravila, nisam zahapila. Morat ću da je pitam drugi put. A znam da je i prezime, a? Godinu pitam, jel tako? A ti znaš sada protomačiš svakad čas. Ništa čudno, da. Ali počeo tako lepo ime, danas sam upoznala Paunović. Ona radi zajedno sa Susan, znaš. A upravo Susan je žaka, a ova naša Paunović je sekretarica u biro. Ja me prijatno. Da kažem, cura za mene je cura. Nema više od 56. Može reći od 46. Hvala. Baš da jako su ljubazni ovi iz biro, što se to znači, znaš. Da nema neki kreten koji će da ti propastira. Joj, molim te, ako ja pričam o ovih novitetu, tebi će treba stolica, tebi će trebati stolica da sadeš. Ja jutro se malo nisam šokirala. Evo sad, a kad je posao u pitanju, šta je bilo? Morat ćeš strpljivo da me slušaš da bi me shvatio i razumio. Prošle godine, ja sam godinu i po dana radila za domisajem za jednu firmu. Skoro svoje godine od te dana. Je znaš ti nećeš da mi veruješ, kad si ljudi mi se pričala, nećeš da mi veruješ da mi zbog čega sam ja taj posao? Da je sam dan taj posao zbog iste komunikacije. Ne zato što sam ja lepo. Lepo ti mene pametuješ i savjetuješ da ja čuvam posao, da se koncentrišem. To je sve okej. To je sve okej, postoji. Da ne budem, na primjer, lenjava, da ovo, da ono, da obratim pažnju, znaš. Da sam ja ne dobar, ne radi. Susan da kažem, zakazat će mi jedinu biro da ovdje s njome na razne i pričam. Ja ne bi 17 godina radila u istu firmu za unišpital, za najveću bolnicu. Da oni nemaju poverenju u mene, ne bi radila tolike godine. To nisu 17 mjeseci od 5-6 godina, to je 17 godina koji još za 3 godine 20. Ne, jer znaš ti šta je onaj debil na čoveka radio? Pa neće, brate, neće na majici više moje oči da vidi, pa da se još jednom rodi. On je prošle godine u maj mesec debilčina u čoveka i majmunčina. Strpat ću ga tamo gdje je moje mesto. To neka mu bude jasno. Posle tog razgovora sa mojom prijateljicom Admirom i sa Sabinom iz Biroa iz Dobicaja, ja sam sa njim u dobrim odnosima, iako sam dobila odnos. To ne menja stvar. I Nataša, znaš što su mi prepričale? On je prošle godine, kad je bila frka među nama, otišao, zvao ih 2-3 dana telefonom, pa tretirao i kriknuo, nije znao gde sam i šta sam, pa je mislio da me pije pa skriva u njihov stan, u njihov apartman, što nije bilo tačno. Em što ih je zvao i kriknuo preko telefona, to mu bilo malo, zar se nije plašio zakona. Otišao direktno po njih na vrata, slobodno, moja smelost. Razumni smo ljudi, pa shvati šta to znači. I tamo s njima se raspravljao, gluposti upetao jedno drugo, kako sam ja nevedna, kako ja pokradam firmu, kako ja radim za neke, pitaj koga za koga.
tamo, ovako svašta izmišlja laži. Svakojake laži. Oni ljudi pozovu policiju, su maltretirani, njega policija istera iz biroa, jer biro je veliki, ima više prostorija. Ne možeš ti tu da uznemiravaš nikog rada. Znaš ti koji je zakon ovdje u Švajcarskoj? Ma ne smeš da ideš ni nikome da se mešaš u njegovu posao, prvenstveno u firmu, to ću da prijavim danas sutra u policiju. Jer je on toga svestan. Da će da ode tamo gdje mu je mesto. On se igra sa zakon pa će da zaglibiju čovjeka. Ljudi još nisu, kad su depresivni, kad su nervozni i kad nekako hvate na zub, pošto je on uhvatio mene na zub, on misli da je sad, pa sva prava su u njegovim rukama. Ne znaš ti da će ga policija strpa, brate, u jednog 50 do 2 mjeseca čovjek. On toga nije svestan. Molim? Upravo to. To je Admira i Sabina su posle prepričali najviše. I meni su tek ovih dana ispričali sve, pričat sam se s njima videla u zraku. Vidiš ti ko je to đubro čoveka? Ja nešto da mu praštam i da mu kažem dobro riječ. No neće, bre, od Sanko majče, što ga majka nije vaspitala od malena. A šok. Strašno, jel da? Jel da strašno? Ni malo razum ne vade. Ni malo. Nema. I ja mu jutros jednu žestoku, žustru poruku pošaljem, da ne zna te je levo, te je desno. Tako da ga osposobim na jedan fin način. Jer ja ne kažem ništa. To nema običaj, to mi se kašne na godinama. Ali jednom žestoku poruku mu pošaljem. I on posle tamo, premaže se, da ga stavim na mir, da je on naivan, da je on mamino naivče koje nije žalila meni nikako stjava. Tako. I posle sam mu popustala još jednu poruku i rekla sam mu, ićeš ti tamo gde ti je mesta, a vodit će te oni na lečenje, ako i tamo praviš to na bol, kad te budu strpali u stanice, onda će da te vode na lečenje, pa će da ti vidi gde će da ti bude krati. Za te tapete imaju oni staviti. Vidiš? Vidiš? Nevici. A hranila sam hlebom, to đubre neotesano 9 godine ne radi. I vodim brigu da mu bude čisto i uredno i skubano i sve. I onda muškarci to žele nijako. Ne vade. A takve muškarci za muda treba čovjekom nebesno. Nisu naši trošene. To treba obesiti za jajca pa da ne zna muskama hraniti. Nego šta ću? A mene gleda da pojede kao hleba, da me ne stane, da ne živim na ovaj svijet, ko da ja nemam pravo da živim i da uživam u ovom životu. Ko da mi on dao život u svojom. Pa nisi.
viene da un po'. Zaključala sam da to istraži moment. I više da mu ne otvaram, a? Da ne otvaram. Baš tako, platima koji su videli, kad ja mogu da zaradim po žensko, zaradim i ti, kako plati se kako svijet. Bergsternstraße. Što rekao, zašto država ima? Što te godinja nećeš vidjeti da poklaneš 150 presuna? Što kod ne nije duže? Nije ti moranje? Liebe Fahrgäste, morgen Mittwoch, 31. Juli, findet auf dem Rhein das Feuerwerk anlässlich der Bundesfeier statt.
ein aus den neben der Brücke auf die Wettsteinbrücke und die Johanniterbrücke für den Tram- und Busvertrieb gesperrt. Es kommt zu zusätzlichen Umleitungen. Wir empfehlen, etwas mehr Reisezeit einzuplanen. Weitere Informationen erhalten Sie via bvb.ch, der BVB-App oder der App X. E on je posle nešto malo upravo uplati u taj Он se to žalio kod tebe. Ja se to žalio. Rekao? Holsteinstraße, Ništa nešto posebno. Slušaj, ti samo ja sam srećna na osnovu toga Boga da on mene prevadi. Ako sam ga jedan ili dva put za ove 2-4 godine i opet se nije strašno. Veruj. Logično. I čovjek isto također treba. Dobro. Bruderholz, Koreanskenica, poznanica, nesposobnanica, ovakvina, sasvim obična žena što bi ne bi trebalo. Nećemo. Da je pametan, da je bio moj čovjek pametan, sve ovo nešto se njegova. Ja sam se Słyszę jak na co za... da ne pogrišim.